Misle ti da li je pametno uzeti pilulu od koje postajemo pametniji i hoćemo li uskoro moći da utičemo na gene svojih potomaka? O tome razgovaram sa šefom UNESCO-ve katedre za bioetiku za celu Evropu, profesorom Vojinom Rakićem sa Beogradskog filozofskog fakulteta. Jesam li nešto rekao netečno? Direktor je Centra za bioetičke studije pri Beogradskom univerzitetu. Pri Beogradskom univerzitetu. Najprije da čujemo kako ste došli do tih zvanja. Prvo da pogledamo prilog pa ćete vi dodati. Filozof, politikolog, profesor univerziteta. Dr. Vojin Rakić rođen je u Beogradu 67. godine. Deo života proveo je van Srbije radeći u Sjedinjenim američkim državama, Češkoj, Italiji. Predavao je na Univerzitetu Twente u Holandiji, a posle 2000. bio je savjetnik Ujedinjenih nacija u vladi Srbije. Poslednjih godina bavi se bioetikom, a 2012. osnovao je Centar za bioetičke studije pri Beogradskom univerzitetu. U fokusu njegovog istraživanja jesu moralna pitanja u biomedicini, poput pitanja tehnologije menjanja gena kojom se na genetskom nivou leče bolesti. Pre nešto više od mjesec dana Rakić je postavljen za šefa UNESCO-ve katedre za bioetiku za čitavu Evropu, a centar u Srbiji postao je sedište te katedre. Prvo da nam malo razjasnite, znači tu ulogu direktora Centra za bioetičke studije i ovoga šefa UNESCO. Šta to znači prvo šef UNESCO-ve katedre za celu Evropu? Pa evo ovako, kada sam ja pre određenog broja godina, pre više sad već godina, osnovao Centar za bioetičke studije, mi smo odmah krenuli vrlo, na veliko smo krenuli, organizovali smo konferencije prvo sa Mount Sinai School of Medicine u Americi, zatim sa Oxfordom, posle sa Hastingsom, koja je najpoznatija institucija koja se bave bioetikom na svetu, tako da smo stekli imidž respektabilan u svetu i odmah posle toga su nam pristupili zapravo najglavni bioetičari sveta i ne samo što su na papiru pristupili, već mi zajedno sa njim objavljamo članke u međunarodnim naučnim časopisima, polemišemo o njima i tako dalje. To je bio znak za UNESCO da me pita da osnujemo UNESCO katedru za Srbiju. U Srbiji ovde, a zbog daljih rezultata koji Centar za bioetičke studije postizao i ta UNESCO katedra za Srbiju, dobili smo ponudu da vodimo UNESCO katedru za čitavu Evropu i to se odigralo sad skoro. Eto, i vodimo u našem centru i Cambridge radnu grupu, odnosno radnu grupu univerziteta u Cambridge za bioetičku edukaciju. Tako da, eto, sve vodi se iz Centra za bioetičke studije. Sada. To deluje malo naopako da vi iz Beograda vodite nešto u Cambridge-u. Da. Obično smo navikli da Cambridge ima ispostave, ako ima ovdje. Objasnite mi kako je to, koliko je to krupno priznanje za nas koji ne razumemo pre svega ni samu činjenicu čime se bioetika bavi. Da, pa mi zapravo, ta radna grupa univerziteta u Cambridge-u, tih radnih grupa ima u više zemalja. Više institucije, univerziteta. Sad smo mi jedna od njih. Sad kao što smo mi dobili da za UNESCO vodimo ovo za čitavu Evropu, dobili smo za Cambridge da vodimo rekrutaciju, dakle da predlažemo nove radne grupe što mi radimo u drugim zemljama i nijedan do sada predlog naš nije odbijen. Dakle, naravno da je centar u samom Cambridgeu te čitave strukture, ali mi imamo u ovom smislu tu vodeću ulogu. Znači, to je dosta krupno priznanje da vas je UNESCO postavio Beograd kao svoj centar za centar za Evropu. To je za Srbiju značajno i sa tačke i za srpsku nauku pre svega značajno zbog razmene ideja studenata naučnog akademskog kadra, zbog mogućnosti lečenja u budućnosti naših ljudi na nekim klinikama gdje možda ne postoje tretmani kod nas i naravno za čitavu zemlju je značajno zato što Srbija nije u defanzivnoj ulozi ovog puta u UNESCO-u, već u liderskoj ulozi tako za čitavu Evropu, tako da je to sa više aspekata značajno. E sad da krenemo od ovog bazičnog pitanja. Šta je bioetika? Da, bioetika se bavi moralnim pitanjima u biomedicini, da najjednostavnije kaže. To znači može da se kreće od najtradicionalnijih pitanja, kao pitanja koja su bila bioetička pitanja još pre više hiljada godina, kao pitanje abortusa, jer se i tada vršili abortusi na određene načine, eutanazije, pa do najsavremenijih pitanja, kao što su ovo najnovije sada taj CRISPR-Cas9,
tehnologije, mitohondrial replacement therapies, terapije zamene mitohondrija, kojima su već postignuti određeni rezultati, dakle tom CRISPR-Cas9 tehnologijom, odnosno popularno nazvanom tehnologijom editovanja gena, je jedna devojčica koja je bila na samrti od akutne limfoblastične leukemije izlečena na taj način sad nedavno i nema zdravo je dete. Treba naravno biti uvek veoma oprezan, biolozi to najbolje znaju da u biologiji stvari mogu da krenu i ovako i onako, znači ne treba biti entuzijasta veliki, ali rezultat je postignut u laboratoriji, rezultati su postignuti i u klinici, znači izlečeno je malo detence koja je predviđena palijativna nega do konačnog ishoda, dakle do smrti, ona je sad zdrava. Znači rezultati su postigli. To pokazuje da je moguće izvesti sa tim postupkom neko izlečenje, ali zašto se onda postavlja pitanje da li je to moralno, da li je prihvatljivo? Tu nema, na tom nivou nema nikakvog moralnog pitanja, zato što osim lečenja tih maligniteta i mogućnosti, recimo, da mi više ne možemo da dobijemo decu koja mogu da dobiju leukemiju. Ne samo da će biti izlečena, nego se editovanjem gena, kao kada je tekst pogrešno složen, pa piše, recimo, spell check, tako se geni edituju i vi više ne možete da dobijete leukemiju. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, izgled da nestanu retke bolesti. Mi sad vodimo jedan projekat o retkim bolestima i dobijamo od mnogih roditelja dece sa retkim bolestima poruke i pošto pravimo sad neki portal o retkim bolestima, poruke zahvalnosti, to daje veliku satisfakciju da vidite ljudima, dajete nadu da ove stvari, oni znaju da ovo može da iskoreni retke bolesti, da može da iskoreni genska oboljenja, da može da radikalno produži životni vek. Odlično, ali zašto recimo kada spomenete da se takva stvar radi na biljkama, ljudi automatski kažu ne, to ne želimo? Ovo samo da vam dovažem, gde je moralno, šta je moralno upitno? Moralno upitno je to što može da se koristi za genetički inženjering. Dakle, to je do određene granice u redu. Dakle, ako možemo da biramo u potomstvu svom boju, očiju, rast, ovo ono, znači to, tu smo negde... Svi ćemo biti 2 metra visoki i plavi, pa što kažete, da. Tu smo negde cool, što kažete. Ali kada može da se bira koeficijent inteligencije, pa onda bogataši mogu da ne samo šalju svoju decu na Harvard i Oxford, već će imati i objektivno inteligentniju decu, e tu postoje veliki problem i to je onda moralno veoma, veoma dubiozno, da ne kažem potpuno neprihvatljivo. Na svu sreću, ove tehnologije editovanja gena koje pominjem su jeftine. Znači u razvijenom svetu će biti po svemu sudeći dostupne masovno. Naravno imamo svet koji je... Čemo imati dovoljno Harvarda za sve te genijalce? Pošto ćemo svi biti genijalci. Ja ne znam da li će nužno to tako ići, jer istovremeno ljudi sazrevaju u tom smislu što kompeticija nije u tim takozvanim postmaterialističkim društvima, nekim kompeticije prestaje da bude najvažnija stvar. Ja se zaista pitam da li je najvažnije da svi budemo genijalci, da svi budemo uspešni i da svi, ili postoje neke druge vrednosti koje su važnije od toga. Znači, opet, ja bi to uvek ostavio čoveku samom da odluči da li će da ide tim putem, pod uslovom da su takvi medikamenti, takve terapije, da su bezbedne, da su efikasne i tako dalje, to naravno, znači, eksperimenata nema tu nad ljudima nikakvih, ali ukoliko jesu, onda nek sam čovek odluči da li je vredno toga da bude, da svoje deci napumpa koeficijent inteligencije ili traži nešto drugo od svoje dece. Ali je li to, to sam vas pitao malo pre, je li to podskup od cele priče o genetički modifikovanim organizmima ili su to dve razdvojene potpuno stvari? Pa to je jedna ista stvar. Vi možete na taj način da intervencije vršite i nad mikroorganizmima. Vi možete da između ostalog bioetičko pitanje ne samo kada govorimo o životinjama, ne samo briga o životinjama i to je Peter Singer, možda i najpoznatiji filozof danas koji je naš član, on je i svoju slavu istekao
između ostalog zbog zastupanja prava životinja i moralnog statusa životinja. Ali govorimo o tome da smo mi kad su biljke u pitanju prilično protiv bilo kakve genetičke modifikacije. Smatramo to ne sme da se radi i ne želimo čak ni da se seje na prostoru recimo Srbije ili ja mislim cele Evropske unije. S druge strane zvuči dosta primamljivo da vi možete da se rešite bolesti koje nosite generacijama tako što ćete modifikovati neki svoj gen. Je li to takođe neka vrlo čudna dilema zašto biljke nećemo koje su savršene, ali želimo mi da budemo savršeni? Upravo tako, to je dilema i zato se ovo i zove bioetika, znači etika u biomedicini, u biologiji. Prema tome, pod uslov da je to što pominjate da je bezbedno, ja ne vidim da je tu nešto loše. A kad su ljudi u pitanju, ukoliko sami odluče o tome, posle, pošto su kako treba informisani od strane lekara šta je bezbedno, šta nije i tako dalje, znači to treba da prođe ozbiljnu proceduru, u tom slučaju onda to nije najverovatnije moralno sporno. Da li je moralno sporno da uzimate supstance ne u sportu, mada i u sport je dobro pitanje, ali da uzimate supstance koje bi povećale vaše intelektualne sposobnosti? Recimo, imate dete koje je po svemu potpuno uobičajeno, ima dobre rezultate u većini predmeta, ali slabo mu ide matematika. I sad vam neko ponudi pilulu koja će mu omogućiti da mu se taj deo mozga aktivira bolje i iz matematike neće više imati nikakvih problema. Mnogi bioetičari zastupaju tezu da ljudi kojima ne ide nešto dobro, recimo matematika, da su žrtve jezici, evo, da ne mora samo matematika. Šta god, da. Da su žrtve te prirodne lutrije prirode. Dakle, priroda ih nije obdarila na takav način i da imaju moralno pravo da poboljšaju svoje kognitivne sposobnosti. Naravno, nema pilule, za sada nema, koja će od jednog čoveka kome nikako ne ide matematika ili koja je antitalenat za jezike, da čini ti neko koji će postati talentovan za to. Ali ne samo treba da omogući da mu se ti delovi mozga koji su za to zaduženi brže aktiviraju. Dakle, kao neka vrsta steroida koje uzimate za mišiće. Da, može ono što za sada, ne kažem da to neće biti moguće, čak sam ubeđen da će i biti moguće, ali ovo gde su sada te tehnologije, one se rapidno razvijaju. Dakle, možda sledeći put kad budemo razgovarali, možda će to već i biti. Za dve nedelje. To ide takvom brzinom, znači to je zaista... Dobro, da li biste vi preporučili, da li biste rekli, evo, u redu je, ako će ovo da ti reši problem, uzmi pilulu... Kao bioetičar, šta biste rekli? Ako će da mu u tom slučaju da postoji bezbedan lek, da postoji, odnosno bezbedno sredstvo, provereno bezbedno sredstvo, ko će nekog ko ima ogromne probleme zato što ne može da nauči engleski, potreban mu je engleski zbog karijere, ja mislim da bi to bilo moralno opravdano, kažem još jednom ukoliko je to bezbedno, kao što je moralno opravdano. Da će vam neko reći da ne znamo da li će to da proizvede neku posledicu u narednim generacijama, ali onda možete da kažete po redu, to ćemo genetski ispraviti. Ne znamo, dobro, ne bih eksperimentisao toliko sa ljudima, ali možemo... Ali to je suština ovog razgovora. Dakle, da li treba da idemo u tom pravcu, da li treba toliko da, mislim, ima i za i protiv. Da. I ja pretpostavljam da je polemika najvažnija u vašem poslu bioetičara. Dakle, da odmerite korist i štetu eventualno. Tako je. U tome, dakle, u ovom slučaju, kako to da nađemo? Kako da kažemo sada da će, ukoliko koristim nešto što će mi poboljšati neke moje intelektualne sposobnosti, da li je to dobro ili je loše? Da, ukoliko ta osoba pati zbog toga, ja ne vidim zašto ne bi dobila bezbedan lek kao i neka osoba koja pati zbog, ne znam, zato što je, da navedem potpuno banalan primjer, ćelava, na primjer. Dakle, ne vidim šta je to. Ili seda, recimo. Ili seda, ili ne znam. Ili ima, mi imamo intervencije masovno na telu. Znači, silikonski implanti, facelifting i tako je. Znači, ako je nekome to važno i ukoliko je to bezbedno, ili ukoliko neko pati zato što ima klempove uši, pa ima komplekse u školi, pa ga nazivaju klempo, pa ovo. Znači, ja ne vidim
da je nemoralno ispraviti to hiruški, ja mislim da je nemoralno pustiti ga da ga maltretiraju. Isto toga, ukoliko neko ima stravične probleme zato što ne može da nauči engleski i matematiku, ono mu je potrebno za nešto, a ima bezbedan način da se to ispravi, ne vidim da je to moralno sporno. Ali onda ćemo doći u situaciju da više bez pilula, jer će se podići vjerojatno kriterijumi. Ako svi budu mogli da rade matematiku na visokom nivou, onda će biti potrebno vjerojatno napraviti ili nove kriterijume ili svima dati pilule. Da. Ne znam šta je bolja varijanta. Prvo mislim da će uvek biti razlike. Dakle, jedno je, kao što nekome ko, ajde da navedemo primjer, neko ko ne može da hoda, je li tako, pa mu se uradi intervencija. Te neće biti trkač. On neće biti svjetski rekorder na 100 metara. Isto tako neko ko pati zbog toga što ne može, što je diskalkulativan, on neće postati Milutin Milanković u matematici, ali će biti rešen problem. Ali opet kažem, sve vrlo oprezno u granicama onog što je bezbedno i za sada tehnološki moguće. Ono što čini bioetiku možda i najznačajnijom disciplinom u savremenoj nauci je izuzetno brz razvoj, ništa se ne izuzetno brz razvoj biotehnologija, izuzetno veliki broj moralnih problema koje otvara. I ono što vi kažete, ne možda polemika, polemos, rat, nego diskusija, ali ovo upravo što ste posle toga rekli je baš to, znači sučeljavanje etički suprotstavljenih stavova i u tom smislu diskusija, sučeljavanje tih stavova i to dovodi do rešenja, postoji u etici metodologija neka, znači tu se može doći do rešenja. I zato je to jedna izuzetno privlačna disciplina, jer raspravlja o tim pitanjima mnogim etičkim koje otvaraju biotehnologije koje se tako brzo razvijaju. Da li to znači da onda vi, kao neko koje je na čelu neke institucije koje se bavi bioetikom, ne smete biti oduševljeni naukom? Jer budući da biste trebali da budete taj koji, gospodin, tako da kažem, te dizgine malo vuče, naučnici kad vide da im se nešto otvara, oni neće da se zaustave u svom istraživanju. A ono može da bude negativno. To je apsolutno tačno. Nauku ništa nije zaustavilo, ni katolička inkvizicija, ni Tokugava šogunat u Japanu. Znači, bilo je pokušaj, ali ništa od tih pokušaja nije uspjelo. Nismo čak uspjeli ni da se sačuvamo od stvaranja oružja za sobstveno uništenje. Znači, to je dosta stravične stvari, ali ipak neke stvari jesu stavljene pod kontrolu. Postoje naravno ti Kyoto sporazum, postoji neka svest, ipak vidjet ćemo koliko će se ona razvijeti, koliko će biti jaka, koja je usmjerena ka tome da se sačuva ova planeta. Ali imate vi neki mehanizam da zaustavite istraživanje koje ide u pogrešnom pravcu? Pa imamo taj mehanizam što imamo konferencije koje organizujemo, koje dospevaju upravo naučno na javnost, sad evo o ovome razgovaramo u medijima, to je ogroman korak, znači to je sad, to vide ljudi, to se dešava naravno i u drugim zemljama. Znači, ovo se postavlja onda kao pitanje dokle može da ide nauka. Ja lično jesam oduševljen naukom u tom smislu što nam omogućuje, evo, omogućuje nam izlečenje najopakijih bolesti, u ovom slučaju nauka, i radikalno produženje životnog veka. Kad kažem radikalno, možda 100-110 godina i tako, što nije mala stvar. To su uglavnom lepe stvari. Ali, naravno, ukoliko dobije razmere intervencija koje su usmerene ka poboljšanju osobina koje su potpuno normalne, znači ne neko ko je diskolokativan u matematici, nego je neko odličan, na Harvardu je, ali ima neko ko je bolji, pa onda on sebe pumpa nečim. To bi bio sazneni doping i to mislim da nije moralno ni u sportu, mada neki ljudi smatraju, Julian Savulescu, šef katedre na Oxfordu za bioetiku, smatra da je doping moralno opravan. I u sportu. U sportu baš smatra da je, a i ovako. Čak i kada ugrožava zdravlje, pošto najčešće je to problem. Dobro, to ne, ali ja mislim da nije opravdan u sportu, čak i da ne ugrožava zdravlje u sportu, to je prosto jedna viteška stvar i to je malo je. Ali, naravno, ostavljam mogućnost
ima ljudi koji kaže, pa dobro, nisam ja kriv što ovaj drugi, malo ga je priroda bolje obdarila. I tu treba biti jako oprezan kad su ta poboljšanja u pitanju. Jeste li, je li bioetika na izvestan način, ne znam da kažem, u sukobu sa Charlesom Darwinom, koji je objasnio nastanak sveta time što su oni sposobni uspevali da opstanu i da preuzmu. U ovom slučaju svi bi mogli da budu dovoljno sposobni, niko ne bi mogao nikoga da istisne. Da li bi to bio dobar pravac kretanja sveta? Ne znam da li bi bio, ali se neće to dogoditi. To je opet ona ista stvar. Nećete nekog koji je oporavljen od dečje paralize napraviti Bena Johnsona. I Bena Johnsona bez dopinga. Ali mnogo manje će se umirati. Da. Recimo, postoji mogućnost, o tome ste i sami pričali, da bi životni vek čoveka mogao da se produži 110, 120 godina. Pretpostavljam da od toga bi 80 bilo vrlo onih, kada su ljudi najsposobniji za svaki rad. Dakle, da bi se starost pomerila daleko prema 100. godini. Da. Kako bi izgledao takav svet i da li smo mi uopšte sposobni da živimo u takvom svetu? Da, to je ogromno isto pitanje u kojem ulazimo u razna sociološka i politička pitanja. To nismo sad doticali, ali naravno produženje životnog veka, imamo tu ekonomsko pitanje. Znači, koliki broj ljudi tu će primati penziju, a neće raditi. Onda razvoj robotike. Znači, mi ćemo imati dosta manje radnih mesta. Onda, ono što sa čim to treba da ide zajedno, sad je to naravno nepopularno reći, u zemlji u kojoj je bela kuga na snazi, da kažemo, ali govorimo sad o svetu generalno, kontrola rađanja, odnosno, pogotovo u nekim sredinama, ta nekontrolisani demografski rast, to sve onda dovodi u pitanje. Tako da je pitanje izuzetno kompleksno i opet kažem, zato je etika tu i da daje neke pravce. Ne kažem da će to biti pravci koji će biti uspešni, ali je to najbolje što možemo da učinimo. Neki od njih će biti uspešni, u nečemu se uspeva. Sama činjenica da se ovome masovno razgovara, ja se sećam neke dnevnike pre par godina BBC-a, to neke dobre koje sam gledao, gde tema je onako bila, pa sad vidim novinar izvanredno snalazio, to je postala hit tema. Ali zašto filozof time da se bavi, ne recimo, biolog ili farmaceut, ili neko već od tih koji proizvodi upravo te stvari? Pa, mislim da treba i bave se svi oni time, i lekari, i filozofi, i farmaceuti, i biolozi, znači to je, i teolozi, znači to je, to je interdisciplinarna stvar. Filozofija ima u tom smislu izvesno preimućstvo sa tačke gledišta etike, zato što je etika i oblast primenjene filozofije. Ali šta filozofima fali i zašto je potrebno bioetici interdisciplinarnost, fale im empirijski sadržaj medicinski. Razumevanje, dakle, onoga što se fiziološki, recimo, dešava s organizmom kad nešto uradite. Tako, znači ti kao filozof moraš dosta da se doučavaš, podučavaš iz tih, priučavaš iz tih oblasti, kao što, naravno, i biolozi i medicinari moraju da počnu da se bave bioetikom. I da shvate koje su sociološki uticaj onoga što oni rade. Tako je. Sad mi recite još, koje je akutno pitanje kojim se trenutno najviše baviti? Akutno pitanje, znači ja sam se bavio... A da nije vakcinacija? Nije vakcinacija. Tu pretpostavljam da bioetičari imaju kakav jedinstven stav? Pa, razni ljudi sebe nazivaju bioetičarima, tako da tu ne postoji jedinstven stav, ali s obzirom na to da vakcinacija je ne vakcinisati dete, nije samo čin prema svom, ili samog sebe, nije samo čin prema sebi, nego i prema okolini u slučaju zaraznih bolesti, to je, eto. Da, a pošto smo na kraju, recite mi, koje je akutno pitanje? Akutno pitanje je ono, bavio sam se poboljšanjem, ovom o čemu smo sada govorili, postojećih ljudskih osobina i ovo drugo o čemu smo govorili, time se sad najviše bavimo, CRISPR-Cas9, znači tehnologija editovanja gena, znači ono što je najaktuelnije, izlečenje retkih genetskih bolesti, maligniteta, HIV virusa i moralnih aspekata koji idu zajedno sa tim, s obzirom da je u pitanju intervencije na genomu, otvara se mogućnost genetičkog inženjeringa, gde je moralna granica toga. Pošto moram da vas poteram sada jer žurite na tribinu koju imate svakog četvrtka, dakle o čemu se radi? Da.
svakog četvrtka na Institutu društvenih nauka, naše prostorije su tu preko puta Akademije nauka, inače, ali u Institutu društvenih nauka Kraljice Natalije 45 imamo svakog četvrtka u 12 časova, to je tribina četvrtkom u podne, svako je dobrodošao da dođe, znači svakog četvrtka 12 časova Institut društvenih nauka Kraljice Natalije 45 imamo gostovanja bioetičara. I priča se o bioetici, o priča svim pitanjima koje smo samo dodirnuli ovdje. O tim i mnogim drugim pitanjima i posle sledi diskusija. Profesor Rakiću, hvala vam i naravno vidjet ćemo se često, pretpostavljam se još mnogo dilema koje se stvaraju u nauci, a bioetičari pokušavaju da ih reše. I bit će i novih vrlo brzo. Da, hvala vam. Mi se vraćamo nazad za par minuta.